Jako iščezaje dim da iščeznut, jako taje voska od lica ognja. Pridite od videnija ženi blagovesnici, i Siona cite, primi od nas radosti blagovještenija voskresenija Hristova. Krasujся, likoj i radujся, i Jerusalime, carja Hrista uzrev iz groba, jako ženiha proizhodjašta. Tako da pogibnu grešnici od lica Božja, a pravednici da vozveseljacija. Mironosici ženi utraku Bogu prestaša, ko grobu životavca, objetoša angela na kameni sedjaša, i toj proveša ptice glagolaše, što išete živogo s mrtvimi, što plačete netlena govodli, šeće propovedite učenikom megom. Sej dene Bože sotvori Gospod, возрадуем ся и возвеселим ся вон. Пасха красная, Пасха Господня, Пасха, Пасха сечестная нам осия, Пасха радостью друг друга обнимем. О, Пасха избавление скорби, ибо из гроба днес, яко